Dok se na samitu BRICS-a u ruskom gradu Kazanju razgovara o novoj podeli svetske moći, što smo upravo imali priliku da vidimo, odnosno zvanično sutra počinje, globalnom miru i zapravo toj, kako da kažem, umanjenju značaja dolara, državni sekretar Antony Blinken stigao je danas u Izrael u nameri da okonča krvave sukobe na Bliskom istoku koji prete da zapale ceo ovaj region. Blinken je u poseti Izraelu stigao pred samo održavanje najizvesnijih izbora u istoriji Amerike. Pa se postavlja pitanje da li je njegov dolazak kod Netanjahua populistički potez koji bi opredelio američke glasače ili je reč o stvarnoj nameri da se zaustave sukobi u kojima se sve češće pominje i upotreba nuklearnog naoružanja. Sve mi to danas pitamo Zorana Milosavljevića iz Instituta za političke studije i Žarka Rakića, spoljnopolitičkog komentatora. Dobar dan i jednom i drugom. Deluje pomalo nadrealno kada se zapravo baci pogled na protekle godine, a da se danas na istoku u Kazanju stvara neki novi svet sa novom valutom i ciljem sveopšteg mira i prosperiteta, a isto vreme Amerika navodno pokušava da zaustavi rat i na Bliskom istoku i u Ukrajini. I zapravo, može li se povući neka vrsta paralela, evo pitam vas za početak, zapravo vi otvorite. Pa, teško je reći da li je to paralela, ali mogli bi neki zaključci da se izvedu posebno, ali moramo sačekati rezultate samita BRICS-a, da vidimo šta će to konkretno da se lideri tog novog sveta, ako mogu tako da kažem, da se dogovore. A treba i da se vidi šta će američki državni sekretar da postigne u ovoj svojoj najnovijoj misiji. Nisam optimista kad je reč o ovom drugom pitanju, zato što se rat toliko zahuktao da je teško da se sad i zaustavi. Znate, nikada to nije bilo tako javno objašnjeno šta je vojni cilj Izraela da postigne ovim akcijama. Posebno kada imate uopštenu definiciju da se eliminiše Hezbollah, da se eliminiše Hamas. Šta to znači? To je tako nešto široko definisano i da li je to posljednji Mohikanac, što bi rekli iz Vesterna, tako kad on bude ostao. Tako je. Dakle, vidimo da i u pojasu Gaze, a posebno na jugu Libana, da vojne akcije jakog intenziteta traju. Pa onda izvinjenja, pa opet vojne akcije. Sve pri tome, ovaj sukob Hezbollaha i Izraela je mnogo ozbiljniji. Vidim da ima veliki broj ubijenih izraelskih vojnika. To ne ide baš tako jednostavno kao što su mislili. I više se niko tu ne bavi tom pričom Liban. Šta beše Liban? To je nezavisna država, jer ona ima neke međunarodno priznate granice, članice Ujedinjenih nacija. Na njoj teritoriji ratuju dve vojne sile kojima tu nije mesto. Upravo tako. Hezbollahu, tako, a ni Izraelu. Tako da ne verujem da on tu može nešto da učini. Ja pretpostavljam da je glavni cilj njegove posete da dogovori onaj najavljeni odgovor Izraela na iranske napade 1. oktobra i da tu Sjedinjene Američke Države pokušavaju da na neki način stišaju izraelsko nezadovoljstvo, odnosno ljutnju, bes, kako god hoćete to da nazovete. Malo, malo pa neki tajni dokumenti procure. Šta su mogući ciljevi tako izraelskih napada, pa onda to ide razmatranje, analize, pa više nije to, nego sad imamo nove. Tako da ima mnogo nepoznanica da bi smo mogli u ovom trenutku da kažemo šta se događa na Bliskom istoku, a mnogo izvesnije šta se događa u Kazanju. Da, uslovno rečeno, evo sad već imali smo naravno i zahvaljujemo se kolegi Šajnu koji je bio spreman da ovog nultom danu, pošto zvanično sutra sve počinje, pošalje jednu lepu poruku, odnosno to su učinili zvaničnici Kine i Rusije, da zapravo Rusija i Kina, ali to je sve diplomatski, znači oni su rekli da u istorijskom smislu ovo je sada trenutak najviše tačke njihovog prijateljstva, ukoliko se okrenemo, to može da zvuči dobro, a i ne mora. Tako da ćemo vidjeti kako će se razvijati čitava ova priča, znamo šta je ideja. Onda smo imali i predstavnicu Svetske banke, koja je rekla da još uvijek nije moguća ta unisona zapravo valuta, ali da može da se razmišlja na vraćanje svojoj lokalnoj valuti. Eto, to su neke dve teme o kojima se danas, pa mogu slobodno reći, ćaskalo, zato što zvanično još uvijek BRICS nije počeo. Ali ono što vas hoću da pitam,
pitam, znam gde smo zastali prošli put o snazi, o tajnama nuklearnog oružja i u jednoj dobroj dinamici ste razgovarali sa koleginicom. E sad kad govorimo o nekoj strategiji samog ratovanja, ovo što smo sada čuli, mnogo je nepoznanica, pa cure informacije, pa vidimo neke planove, pa poseta Blinkena, je li to zapravo poseta, hajde da smirimo i zapravo da ne reagujete onako kako ste planirali na Iran, da jako odgovorite, ili je posredi nešto sasvim treće. I postoji još jedna ta zapitanost, to sam pitala i svoje prethodne goste, da li postoji opcija, a čusmo da da, u zavisnosti od rezultata američkih izbora, da zapravo Izrael uvuče Ameriku u rat, iako sada postoji, zapravo mi to vidimo kao Amerika uvlači Izrael u rat i svoje naoružanje tamo šalje i bodri ih. Pa evo, mnogo pitanja. Nedavno, nije mnogo, nedavno smo, eto, smo bili gosti, isto je bila ova materna tema, ovo je sada malo produbljeno. Išli smo baš na ono naoružanje u smislu da ko šta ima i ko šta krije. Pa znate kako, nikad niko nije rekao da Izrael ima nuklearno naoružanje, ali indirektno ima. Ko je najbliži partner Izraela? Dakle, to je nešto što oni nikad nisu se izjasnili, ali s druge strane, Sjedinjene Države kao prva sila apsolutno i najbliži partner Izraela, dakle tu je odgovor, ne treba uopšte postavljati pitanje. Dakle, ako Izrael ne daj Bože bude imao potrebu za nuklearnim oružjem, itekako će ga imati. Dakle, ono što vidimo i taj odlazak Antonija Blinkena, dakle, nije apsolutno slučajan u ovom trenutku. Pre svega, ne odnose se samo na kazanju i na BRICS i tako dalje. To je, te paralele. To je jedna vrsta, ja kažem, marketičnog predstavljanja zemalja i svih oni koji su imaju potrebu da budu tamo. Naravno, videli smo i stav našeg rukovodstva zapravo po tom pitanju. Dakle, to je nešto što apsolutno određeni lideri, pa poput Erdogana, smatraju da imaju neku vrstu, ajde kažem, dobrog balansiranja zašto možda nisu toliko godina primljeni u Evropsku uniju i u tu neku političku, ajde kažem, zajednicu koju su očekivali, a s druge strane su... Mislim, očigledno da može, kad govorimo o Erdoganu, samo da ne odemo od teme, ali je bila zanimljiva ta informacija da on stiže i u NATO-u je, a zapravo sada dolazi i sa tendencijom i željom da zapravo kad ste na takvoj poziciji, a Turska je upravo to, Turska je upravo to po geografiji, očekuju i očekivali su očigledno mnogo veće poštovanje po pitanju, ja bih rekao, političkog evropskog establishmenta da već tu budu, a nisu. I sam taj odlazak, dakle, vi šaljete jednu indirektnu poruku gde kažete u redu, vi nas niste hteli toliko decenija, e u redu, sad nas neko drugi poziva nas, vidite kako su oni to podelili, najbliže partnere, pa partnere koji su malo dalje, sve su oni to lepo podelili, ono članstvo A, B, C, kako bi ja možda plastično gledajući sam objasnio, ali vidite da koliko 40 zemalja zapravo je tu bilo prisutno, opet govorimo i o ključnim međunarodnim organizacijama, da ne zaboravimo i njih, dakle ne može se ni to ni umanjiti kad neko pokuša, vidim malo na taj način da kaže to će uzeti vremena. Dakle, BRICS je, ja bih rekao, i dalje ostala jedna vrsta nečega što će tek trebati da se u nastajanju da se desi i potrebno je vreme. E, ovo je suština, hoću kazati, ali sa druge strane imamo događaje koji se mnogo brzo dešavaju. Ovamo je Blinken, on je već otišao. Vidimo da zapravo situacija i te kako se usložnjava. Ja sam govorio pre, boga mi, nekog vremena, rekao sam samo da ne bude iskontrolisano u Gazi, a mislim da neće i nažalost opet bio sam u pravu. Vidimo da svuda u regionu, gde god da je, ajde nazovimo Hezbolah i tako dalje, da je opasnost, dakle, bit će intervencije. Šta nam to govori? Pogledajte, pa pazite, ako dođe, znači sad svi očekuju vrstu odgovora prema Iranu. Dakle, Iran nije od juče problem.
Vidite, znači, na određeni način se tretira... Pa to je malo na samom početku ovog rata, kada se gledala ta kao duža, šira slika, uslovno rečeno, da upravo je tendencija da se stigne do Irana. Ide na uzrok. Ovo tamo Gaza je posledica određenih delovanja. Znači, ide se na uzrok i to je ono što zapravo zabrinjava sada celu, možemo tako kazati, evropsku zajednicu, zapravo lidere i pre svega najjače zemlje. Zašto? Ukoliko dođe do odgovora šta su potencijalne mete, na primjer, daćemo primjer, naftna polja, strateški položaj, ali kažemo strateški udar. Ako se dođe do strateških udara, šta se dešava? Zatvara se sve, znači neće biti plovidbe, neće biti ničega, staje trgovina, staje sve, šta nam to govori? Dolazi do podizanja cene zapravo nafte i to može zapravo da donese do nove, ovo što se govorilo, ekonomske recesije, koja je na neki način i određenih, hajde kažemo, stručnjaka koji se svakodnevno bave time u nekom vrstu, ja bih rekao, pojave. Skoro da imamo najavu da će se tako nešto dogoditi. Neću da slutim. Ovamo imamo dedolarizaciju, imamo najavu nekih stvaranja ovih valuta, zato sam malo pre lepo razgraničio. To je nešto što će tek trebati ili je u planu da se desi i uzet će mnogo vremena. Međutim, problem je sada se dešava nešto mnogo brže, dakle to moramo staviti po strani, a gledamo šta je sada ako najdrastičnije i najuktelnije što će se desiti pre. A to je upravo ovo što govorimo, odgovor na jedan, i ono što će dešavati, opet ne možemo da zaboravimo, 5. novembar, to jest, vidjet ćemo kad se prebroje glasovi, šta će to biti u Americi, kako će se to dešavati, da li je sistem jedan koji je decenijima tu prisutan, da li će doživjeti zamenu, promenu, zamenu, znači drugog sistema, sistem protiv sistema, ili će na neki način doći do nekog, ajde da kažem, opstanka ovog sistema uz određene neminovne promene koje, znači, to neće ostati isto, apsolutno, znači, i da se desi da Kamala Harris dobije, taj sistem neće ostati isti. Vi mislite da neće? Pa neće ostati isti, morat će da se menja po mnogo čemu, zato što ni svet više nije isti. Znači, mi imamo tekuće događaje koje jednostavno još nisu završeni, pa ne može Blinken sad da zaustavi, na primjer, rat tamo gde jeste sada, dakle, nije samo u Gazi, Gaza je apsolutno, ja bih rekao, nešto što se proširilo na ceo region. Niko ne može da uzme sad i da kaže, evo, pred izbore mi smo napravili određene rezultate. Rezultata, nažalost, nema nigde. Ta žarišta tinjaju i dalje. A s druge strane vidimo ovo što će se desiti u kazanju, 3 dana će biti to predstavljanje, ja bih rekao, summit, gde jednostavno vidite kako će doći i do reakcije. Dakle, mi imamo sada složenost reagovanja na sve ovo. Sad imamo to pregrupisavanje i imamo naravno i dinamiku događaja koje su dnevni, noćni i tako dalje. Ali opet mislim da možda Blinken baš u ovom trenutku, jer ovdje imamo pregrupisavanje, a onda i neku moguću reakciju. Kako to vidite? Zato sam vas pitala u smislu te paralele, ne samo onom pokaznom smislu, kao neka pokazna vežba, evo nas ovde, a ja sam ovde, već zaista reakcije na terenu. Da li to znači razbuktavanje rata, ali pretpostavljam da ne, jer ovde imamo BRICS kao neku ideju smirivanja svih mogućih tenzija, planetarno, mislim, geopolitički. Pa vidite, znači moramo da razmišljamo na neki praktičan način. Ukoliko bi se dogodio veliki jak udar Izraela na Iran i ukoliko bi gađao naftno postrojenje i ta čuda, tako skočili bi se na naftu, tako? Ko bi imao toga koristi? Između ostalog, velike koristi imala bi Ruska federacija. Znači, da li to Amerika želi? Pa ne želi. Oni sad, sve što su radili posljednjih mjeseci, to je bilo obaranje, pokušaj da se obore cene nafte, da bi upravo tako i na taj način delovali na Rusku federaciju. Tako da moramo da budemo veoma, kažem, tu oprezni kad procenjujemo šta se događa i kakve su moguće posledice za sve. Ne samo znači za Sjedinjene Američke Države ili za Evropu ili za Rusku federaciju. A ovo u kazanju je nekako, mislim, došlo u nevreme. Znači, mislim, u nevreme za... Za koga? Naprimjer, za Sjedinjene Američke Države. Izbori su za 2 nedelje, tako. Tako je. I vi sad ne možete da dozvolite da se požar
ratni razbukta i da novoj administraciji ili novom predsjedniku ostavite takav jedan veliki rat na Bliskom istoku, to nikada nisu radili. Ostavili su probleme. Ostavljaju probleme, tako, to znači ne može da se reći, ali je takav jedan rat, pored do rata u Ukrajini, koji će da traje, evo, malo pa 1000 dana, tako, to je, mislim, strašno, meni je to strašno. U stvari, vi morate da vodite računa šta ostavljate u nasljeđe i kojim putem da se ide. Znate, ova sadašnja vlast u Americi računa sa mogućnošću i da Trump pobedi, ali i njega pokušavaju nekako da kanališu. Da nema potpuno slobodan prostor i da, kao ono, u smislu, ja pozovem Putina i sve se dogovorimo, pa tako, moj prijatelj, lider Severne Koreje, Kim Jong-un. Da, ako je zaista tako bilo, onda nekako to deluje meni najzdravo razumski, eto, mogu taj, samo za stišavanje sukoba, jer ovaj rat zaista jedan i drugi, ali ovo spaljivanje zapravo nekako Izraela, kao da je tendencija da tu ostane gola zemlja i ništa poslednje. To je činjenica, mislim da su oni planirali da pojas Gaze ne postoji. Da su sva pravila rata, da nema života u pojasu Gaze, to je bila ideja. To je bila ideja, znači kad nemate života, nemate ni Hamas tamo, nemate otpor, sve može da lakše kontrolišete i to je, znači, to, kao lepo se reki, to je politika spržene zemlje, u našim prostorima je to bilo nekad tako da bi, a Ukrajina je nešto sasvim neka druga priča, ja pretpostavljam da tu postoje već neki strateški dogovori, ne bi dolazim u... Čiji? Pa najjačih, mislim, neće da zovu Evropsku uniju, da se ona tu nešto meša kad nju niko ništa ne pita. Nažalost, mislim, izgubila je svoju snagu. Dajte pomoć, dajte novac i dajte sve što imate, a mi ćemo to da rešimo. Dakle, ja mislim da je to sve jasno. Da li je ta nova linija, ona Jalta, tako čuvena, da li ide rekom Dnjepar ili će da ide i dalje na neku drugu stranu, to mi u ovom trenutku ne znamo, ali naziru se mogući pravci razvoja i, znate, ovo je svetske događaje u kazanju, bez obzira što zapadni mediji pokušavaju da ga umanje, da minimiziraju, da ga malo ta smanje, ali samo se došla trojica od kvarteta najmoćnijih na svetu. Znači, američki predsjednik, ruski predsjednik, kineski predsjednik, indijski premijer, oni su najmoćniji na svetu. Bez obzira šta mi god misli, u svakom pogledu. Neću da brojim stanovništvo, ni da gledam na BDP, ni ništa drugo. Procent koji zauzimaju, ne znam, 40%. I kad gledate čak i pojedinačno, znači, to je dve zemlje u razvoju, to je neki star izraz za Indiju, pa i Kinu, ali više i nisu u razvoju. One su na tom nivou da postaju dominantne u svetu. Imate jednu od dve najmoćne vojne sile na svetu, to je Ruska federacija. Nemaju ekonomiju, imaju među prvi 10, ušli su opet među prvi, ali oni su vojna sila koja može da odgovori na svaki izazov i pretnja. E pa zato vas pitam, dobro je ova vaša konstatacija što ste rekli, ovaj kazanj se desio zapravo BRICS malo u nevreme za Ameriku, baš ne odgovara, jer ovdje imamo sada okupljene, zapravo predstavnike najmoćnijih zemalja i na koji način, prosto vi sad mislite isto da Amerika ovo posmatra, ne samo ovaj trenutak, ali ajde da kažemo ovaj, ali i neku malo dalju budućnost. Apsolutno, pazite, to naravno da oni imaju agendu koju smatraju da je prihvatljiva, dakle ne jednu agendu, nego A, B i C, D, zavisnosti od događaja koji će biti na terenu onako kako se budu odvijati. Naravno, anglosaksonski metodologija rada je apsolutno planiranje, odnosno na slovensku koja, ajde kažemo s te strane, je jasna kakva je. Ali da ne zaboravim još nešto ovde. Dakle, pogledajte sada reakciju i predsjednika Europske unije. Pogledajte sada ovaj trilateralni sastanak zapravo premijera Slovačke, Mađarske, pa i između ostalog naše predsjednika. Dakle, da ne zaboravimo te regionalne nekakve saveze koji su također na pomolu. Dakle, ja ovdje opet mislim da je Europska unija na neki način tako se desilo da je apsolutno u problemu. Jer kad vidite da se dešava BRICS, onda se oglašavaju se da kažu u redu, evo sad je, na primjer, mislim, time se bavimo svakodnevno, ne,
Srbija je ispunila sve i prosto daje nam se neka vrsta priznanja. A šta je to? A šta je? A nema nas još... A nema nas... Pa vidite, sad pokušam to da objasnim. Znači, odmah se oglašavaju. Ja sam to opet govorio mnogo pre. Uz dužno poštovanje sve, mi smo evropski narod. Dakle, kad neko kaže zašto si tako dalje, pa prosto naša geografija je opredelila nas tu gde jesmo. Znači, mi smo evropski narod. E sad... To što nam nisu dali tu člansku kartu političku evropsku, to nije više, ja bih rekao, problem Srbije, nije to naš nedostatak. Dakle, sad se pokazuje da ono što sam isto i govorio, da su mnogo pre trebali i da Srbiju prihvate... Da, mi smo imali konstantno neku vrstu nameta. Neka vrsta... Završili smo ovo, ispunili smo ovo. Jedan korak napred, još, dva unazad. To neko koketiranje sada izgleda da košta njih mnogo. Dakle, šta je bilo problem da se Srbija jednostavno primi u Evropsku uniju, pa onda ti iznutra polako jednu po jednu stvar jednostavno sređuješ. To se desilo, šta se desilo sa Bugarskom? Šta se desilo sa Rumunijom? Jesmo mi bili manje razvijeni ili nismo bili spremni da imamo kapacitet? Večna teza. Dakle, mi smo, jesmo, ali je politička odluka bila takva prema njima, a prema nama je bila drugačija. Da li je to bila cena Kosova i Metohije, to treba da oni da se izjasne, opet ne naš politički establishment, jer mi smo radili sve ono prosto što nam je u okviru, ja sam stalno govorio neki frame ili okvir. Mi se krećemo u okviru kojem je dat, u tom okviru smo izvlačili uvek maksimum, pa ne možemo da izađemo iza rama, ako izađemo iza rama dobit ćemo određene, ajde kažemo, nesuglasice i onda će krenuti opet da se ponašaju kako, e sad dok su to radili, ovde se otvara nešto drugo, vreme gazi, vreme ne čeka i sada jednostavno, sad ste spremni. Pa odakle sad? Znači sad smo spremni, imamo kapaciteta, imamo sve. A do sad ih nismo imali. Ovo govorim iz tog razloga, trebali su da imaju mnogo bolji pregled, mi kažemo onako sportski, što kažu, ja meni onako košarkaški, imam pregled terena, mnogo dobar. Ako, gospodo, niste imali pregled terena, da će se ovako nešto dešavati, e onda... Niste trebali se baviti time ili prosto, eto. Hoću da vas pitam, evo, za sam kraj, toliko nam je nažalost vremena ostalo, da imamo zapadni pakt za budućnost Ujedinjenih nacija, zapravo Finska i Švedska ušle su u NATO, Turska, koja to ovo, NATO, BRICS i očigledno može im se, Saudijska Arabija takođe želi u BRICS. Afrika postaje ruska interesna sfera i sad, jel... Ova cela, kad ovako pogledamo, a razumete se obojice, kad pogledamo tu mapu, je li ona nekako ipak fokusirana na dobit, odnosno na poziciju energenata u čitavom svetu? Pa dobro, znate, kad sad pričamo tako otvoreno, šta će Rusi još energenata? Ona ima toliko, tako da može da snabde ceo svet, a Afrika... je i kineska interesna sfera. I tu sad, da to ne zaboravimo, znate, članica BRICS-a je Brazil, najveća i najmoćnija država Latinske Amerike. I vi vidite da to više nije samo azijski problem, znači Ruska federacija, Kina, Indija, nego odjednom vidite da Afrika ima, jer tako je Afrička republika, i Egipat koji je gore dijagonala, znači na sever, znači gore muslimanski svet, ovde je crnački svet, i to više ne može da se tumači kao slučaj. Očigledno da smo došli u situaciju da više nikome ništa ne veruje osim ako vidi interes. I tu je kraj svake priče. Nema više šarnih laža, nema perli, nema onih raznih priča, tako, a za poglavicu konja i tako, šalim se malo to sad, ja uglavnom kažem, ali tu je kraj priče. Znači, ako hoćete da budemo partneri na ravnopravnim odnosima, onda je to BRICS. A vi, gospodo, na zapadu, gledajte šta ćete i kako ćete. I šta vidimo? Samo vidimo promenu retorike. Otkud sad nemački kancelar priča o Severnom toku 1, Severni tok 2, kad su ćutali dve godine, kao zaliveni? Otkud Macron se ućutao? Jel teo da šalje trupe u Ukrajinu?
Nema ga 3 mjeseca. Znači, potpuno čutanje i sad se pitate vi šta se tu događa. Pa iščekivanje. Prosto ja ću samo kazati ovdje što se tiče Kine. Pogledajte Kina. S kime Kina graniči. Dakle, tu ima granicu i sa Rusijom. Znači, Kina može tako da bude i jeste tržište za plasiranje svih resursa prirodnih, da prosto, znate kako, ovamo imate Sjedinjene Države i Veliku Britaniju, je tako, a Velika Britanija je izašla iz BRICS-a, a opet se pita o svemu, kao da nije izašla. A ovamo imate sada Rusiju i pogledajte Kinu. Zamislite sada da Kina i Rusija postanu ono što su Amerika i London, to jest Vašington i London. Prijatelji, baš prijatelji, pravi, partneri, na terenu, partneri. A onda imamo Indiju, najmnogoljudniju zemlju sveta, dakle koja je pretekla po broju stanovnika i ne samo mnogoljudnosti, nego u smislu i ozbiljne sile, i onda imate formiranje nečega što se evo sada najavlja. A to sam vas pitala na početku, hvala ste. Pa tako smo i završili. Hvala ste se relaksirali da govorimo o ovoj temi. Hvala veliko što ste bili gosti i također nam pomogli da bolje razumemo trenutak u kome živimo, a ne samo mi, već čitav svet.